Ostojićeva rezolucija 1244. Rezolucija 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija predviđa demilitarizaciju kosovskih Albanaca, a umjesto toga deo zapadne međunarodne javnosti pravi vojsku takozvanog Kosova. Tako je predsjednik Srbije odgovorio na najavu ambasadora Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu, Kristofera Hila, da će ta zemlja nastaviti sa naoružavanjem takozvanog Kosova. Treba li Srbiji da strahuju, da li je cilj i Srbe uvući u takozvanu vojsku Kosova? O tome razgovaramo sa Dušanom Njanićem iz Foruma za etničke odnose i Milovanom Drecunom, predsjednikom Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju. Dobrodošli, poštovani gosti. Bolje vas našli. Izvoli, Zograne. Počni, pošto je 1244, u pitanju. 1244 predviđa... Evo, kad ste već spomenuli, Miki je u najavi rekao, hoću vam pokažem nešto. Ajde, ajde. Ovo je... Samo dokument, pokaži, ovo je... da li može kamera da pogleda, nemoj nama. Kaži, kaži. Ovo je dokument KFOR-a. Dobro. Odnosno uzmi NATO. uzmi ostaviću ti, Bore, a ti recimo objasni. Samo pazite da ne ovo. Da pokažeš što je tamo. To je kompletna šema kako je umjesto demilitarizacije OVK, znači razoružavanje, raspuštanja, teroristička OVK pretvorena u kosovski zaštitni korpus i u kosovsku policijsku službu. To su oni napravili tu šemu. Dakle, dobro. NATO, veoma su dobro znali da se još tada ne poštuje rezolucija. Pa odmah posle dolaska, kada je Kušner umjesto demilitarizacije zapravo pretvorio OVK. Naravno, OVK nije rasformirana. Najveći deo ljudi je prešao u kosovski zaštitni korpus i u kosovsku policijsku službu. Nakon KZK, kosovskog zaštitnog korpusa, koji je tadašnji šef UNMIK-a proglasio terorističkom organizacijom, mi imamo formiranje i kosovskih bezbednosnih snaga. I oni odatle vuku tu priču o kontinuitetu. OVK, KZK, KB S, buduća vojska Kosova. I kad pogledate sada priču o tome, a šta je cilj bio OVK? Koji je ključni cilj bio? Vi to imate u zakletvi, da vam sada ne citiram, koji su polagali. Oslobođenje svih, kako kažu, albanskih etničkih teritorija i ujedinjenje, stvaranje Velike Albanije. I oni time jasno poručuju da ova formacija koja se sada stvara, koja treba da bude nekakva vojska Kosova, zapravo je udarna peslica za dovršavanje stvaranje Velike Albanije. Drugi zaključak ne može da se izvuče iz svega onoga što kako oni govore. Kako će da promene ustav koji to brani? Pa ustav bi... Bez Srba. Onog trenutka kada bi eventualno postali članica Ujedinjenih nacija, onda bi morali u svakom slučaju da menjaju ustav. Jer taj ustav ne prepoznaje Kosovo kao članicu Ujedinjenih nacija. I tada bi u tom ustavu mogli da predvide referendum, recimo. Referendum je uvijek demokratsko sredstvo na kojem građani mogu da se izjasne da li žele da žive u ovakvoj ili onakvoj zajednici, u zajednici sa Albanijom ili ne, u konfederativnom, federativnom odnosu. Dakle, sve je stvar samo dovršavanja, stvaranja te priče o navodnoj državnosti Kosova da stekne pun međunarodno pravni kapacitet. Onog trenutka kada bi postali, recimo, članicu Ujedinjenih nacija, pa bi mogao da im ospori pravo da u njihov taj ustav unesu pravo na referendum. Srbi, jel ne može se promeni ustav bez Srba? Da, to definiše se novi ustav. Može da se promeni sve. Oni toliko poštuju Srbe, vidjeli smo koliko ih poštuju. To je priča napravljena sada u ovoj prelaznoj etapi da bi postigli konačni cilj. A to je da budu međunarodno priznati u punom smislu te reči da postanu članice Ujedinjenih nacija. Posle će da rade šta hoće. A je li njima cilj da postanu članice Ujedinjenih nacija ili NATO? U ovoj fazi NATO. NATO im je prioritet. I sve izjave i vodećih zapadnih zvaničnika i ovih političara u Prištini govore ka tome da je njima sada prvenstveni cilj da se otvori put ka NATO. I u tome imaju dva problema. Jedan je politički, drugi je vojni, mislim problema. Politički uslovi su definisani kao i za Ukrajinu. Da sve teritorijalne etničke probleme koje imaju moraju da reše na miran politički način. Zato se gura ova priča francusko-nemačkog predloga da se pretoči u sporazum, da bi se reklo, evo, rešili su teritorijalne etničke probleme u dogovoru sa Beogradom, odnosno sa Srbijom. I time su te političke uslove stvorili. Drugi vojni uslov je da imaju oružanu formaciju, dakle oružane snage koje su u potpunosti kompatibilne sa NATO.
NATO snagama. Zbog toga im se stvara klasična vojna organizacija pod izgovorom transformacije KBS-a u takozvanu vojsku Kosova, koja je organizovana, opremljena, naoružana, obučena po NATO standardima. I za to su zadužene vodeće zapadne zemlje za snabdevanje, za obuku Srednje američke države, prvenstveno za naoružavanje onda Turska, koja je možda i najviše naoružanja do sada isporučila, zatim Velika Britanija za kontinuiranu obuku, ali naoružavanje, tu je Nemačka također. Imati druge zemlje, recimo u susednoj Hrvatskoj se školuju njihovi pitomci na Vojnoj akademiji u Hrvatskoj. Imate obuku i pilota za helikoptere na poligonima u Severnoj Makedoniji. Imate recimo prve polaznike, kadete, kako oni kažu, na West Pointu, američkoj prestižnoj Vojnoj akademiji. Prošle godine, ako se ne varam, prvi njihov kadet diplomirao tamo. Imate ono što je, znate, meni prosto neshvatljivo kada su u pitanju Sjedinjene Američke Države i ta priča o borbi protiv kriminala, protiv korupcije i svega. Kako je bilo moguće da tadašnji načelnik Združenog generalštaba, general Milley, primi, 2022. čini mi se to bilo, da primi u posetu komandanta KBS-a Baškima Jašarija. I da sa njim dogovore. Znate, načelnik Združenog generalštaba najjače vojne sile na svetu prima nekog komandanta KBS-a potpuno nelegalne formacije. Jesu ih Amerikanci stvorili i rade, ali znate zašto? U poverljivoj dokumentaciji KFOR-a, odnosno NATO-a, o organizovanom kriminalu na Kosovo, evo, sad ću vam pokazati, recimo, da vidite naslovnu stranu, to je publikacija koja javno nije prezentovana. Evo je ovde. Ovo je naslovna strana. Ja sam je tu umanjio. Organizovani kriminal, NATO poverljivo Kosovo. Pa je se pominja taj Baškimi tu? E, sad ću vam reći. Tu su identifikovani svi kriminalni klanovi. Evo ih ovde, recimo. Ovde su identifikovani tačno koji klan koju zonu pokriva i govori se o kriminalnom klanu porodice Jašari. Dobro. E, sad vidite. Evo šta se kaže, direktno citiram. U NATO poverljivoj dokumentaciji organizovanom kriminalu na Kosovu. Tokom 2003. godine za kriminalno delovanje u okviru Kosovskog zaštitnog korpusa. E sad vidite, taj Kosovski zaštitni korpus je preslikan što se komandne strukture i tih operativnih zona tiče OVK. Kakva je bila struktura OVK, koje su imali operativne zone, to su radili u KZK-u. Ti brigadni generali, sve su to ljudi koji su bili na komandnim funkcijama u terorističkoj OVK. Evo što kažu. Za kriminalno delovanje u okviru KZK bili su osumnjičeni. Brigadni general Baškin i pukovnici Sahit i Ljuzim Jašari. Vođa kriminalnog klana Jašarija Rifat Jašari, istaknuti članovi su pored ovog Baškima i drugi, brigadni general Kosovskog zaštitnog korpusa Baškim Jašari je uključen. Slušajte šta NATO obaveštajci kažu toj publikaciji. Dakle, sadašnji komandant Kosovskih bezbednosnih snaga je po saznanjima NATO i njihovih obaveštajnih službi uključen u šverc droge i oružja, kao i organizovanje prostitucije, iznude i reketiranje. I evo ovde su dali i šemu, znači i slike tih ljudi. Mada se pominje reč o sumnjičenju. Kako je, svejedno, osumnjičeni, pa zato što nisu suđeni. A zašto nisu suđeni? Pa iz političkih razloga. I sada takav jedan komanduje tom formacijom koja navodno treba da bude multietnička i primi ga general Milley. I šta su dogovarali? Pa dogovarali su ono sve što je usledilo kasnije da završe formiranje te takozvane vojske Kosova. E sad, Dušane, 2018. Skupština Kosova donosi zakon, je li tako? Da. Tri zakona. Tri zakona koji faktički počinju stvaranje... Otvaraju put za transformaciju Kosovskih bezbednosnih snaga u vojsku Kosova. Pošto u tom trenutku važi 1244, šef UMNIK-a ima pravo da svaki zakon na Kosovu koji se objavi u službenom listu poništi. Tadašnji šef UMNIK-a, ne znam ko je bio, to nije uradio. Zašto mi nismo digli dževu i rekli, alo, pa nemate po ustavu Kosova, nema vojske, donosite zakon, tri zakona koji otvaraju put, ti, šefe UMNIK-a, imaš mogućnost da poništiš taj zakon, a nisi ga poništio. Pa da ovako, prvo, tu dževa je dizana, Slobodan Samardžić i slični, i tad je nastala ona konstrukcija Kosovo-NATO država. To je tadašnja politička vladajuća struktura Srbije iz tog konteksta. Drugo, ovo što je
rekao kolega Drecun. Pusti Dževu. Pusti ti upotrebio termin Dževa. Pa Dževa uvek završi prašinom. I ponekad neko si uguši od prašine ako mu uđe direktno u grkljan. Ali to nikad nije efikasna politika. Zato sam rekao Dževa, ali ti si upotrebio i hvala ti. Cenim autorska prava. A što se tiče ovog što je rekao Drecun, da, to je tako. Kosovske bezbednostne snage, nekoliko imena, se tretiraju i po Kumanovskom sporazumu kao oblik demilitarizacije UČK, razoružavanje UČK, a ne Kosova. Nikad nije obećana demilitarizacija Kosova. Drugo, upravo taj nerešen status Kosova, da on nije punopravna međunarodna, u javnopravnom smislu priznata članica međunarodne zajednice, onemogućava da se pravi vojska. I onda se biraju ta imena. Od zaštitnog korpusa, pa pogotovo sad ovaj moment, kada i Ustav verifikuje kosovske bezbednosne snage, maltene samo što ne kaže u buduća vojska, to je samo pitanje imena. Od uvek je, naravno, tu nema nikakvog spora, iza toga su najviše stajali Amerikanci, još od onog momenta kada je za komandanta UČK u Tirani doveden Čeko, koji je bio i čovjek general u hrvatskoj vojsci, instruktaže američke, i on je bio jedno vrijeme i ministar odbrane, i tad je to uspostavljeno po svim pravilima. Ja bih samo ovdje dodao da dan danas, ima već tome već par godina, kosovske bezbednosne snage učestvuju u programu Partnerstvo za mir, NATO. Dakle, slažem se. Učestvuju u nekim vežbama koje organizuju Sjedinjene Američke Države i recimo njihovoj bazi u Nemačkoj, pa Nacionalna garda i ova. 2022. Ovaj je Baškin potpisao sporazum o saradnji takozvani kosovskih snaga sa Nacionalnom gardom i ova. Recimo te godine u maju mesecu su učestvovali u Ajovi, znači uvežbavali gađanje iz minobacača. Sada imaju mobilne minobacače. Tako da, jeste, glavni cilj je članstvo u NATO. I zato se pravi vojska. Govorim sada za kosovske bezbednosne snage. Naravno, prvi njihov cilj svih vremena je da budu puno međunarodno, pravno, javno priznati, a onda bi se to zvala i vojska. Dakle, što s toga tiče, nema ničeg nepoznatog. Zašto nije reagovano? Zašto je politika to... Zašto šef oblika to nije poništio? Pa to moram da pitamo one koji vode vladu, brate, koji vode pregovore. Ja sam spadam u one naivne koje već 10-15 godina govore da se ovo ne može završiti samo dijalogom o normalizaciji, da se mora voditi ozbiljni razgovor i onome što Britanci zovu security package. Kako sarađuju razne bezbednostne strukture i ko je tu šta i ko je tu monitor, to se izbegava s jedne i s druge strane. I da ono što sam ja shvatio od juna 2022. do Banjske i posle, ne ulazim ko šta organizuje, kako, to ćemo tek da vidimo, ali u suštini sve svodi na to da će proces normalizacije, mislim da je na to mislila premijerka sa ovom izjavom sad u Kosovu, kako će se vlada punim kapacitetom baviti razgovorom o Kosovu. Ma nema šta više pričati u okviru o normalizaciji. Gotov je Ohridski onaj road map, znači bavit ćemo se pitanjem bezbednosti ili kako Amerikanci i Britanci kažu stabilizacije mira. Dakle, pomera se ceo fokus na bezbednost, što u ovom slučaju itekako pogoduje, ne pogoduje Srbiji, pogoduje zapravo američkoj i britanskoj ideji, a i kosovskim, a pretpostavljam većini Albanaca širom degoću, da se završi i proces formiranja kosovskih snaga kao vojske koji bi ušli u taj dijalog, kako zove, u NATO. E, State Department sad ovim povodom prodaje ovih 250 dževelina, raketa protivtenkovskih. Koplja. Reče, to neće narušiti regionalnu stabilnost. E sad, većina... Uspostavljen je balans snaga. Tako su rekli. Ja ne mogu da se složim sa takvom ocenom. Znate, prvo, ovo jeste potpuno nova formacija. Vojna formacija.
koja se stvara na teritoriji gde ne treba da postoji, gde nije postojala. Ta formacija sada već postaje veoma ozbiljna i po broju ljudstva, i po obuci, i po naoružanju, i po planovima za dalju dogradnju, i u kadrovskom smislu, i u nabavci najnovijih sistema naoružanja, u obaveštajnoj saradnji, izgradnje sajber kapacitetu, izgradnje vazduhoplovne komponente, u nabavci novih ovih ofanzivnih sistema kao što jure tursku haubicu Boran dometa 17 km, 105 mm, dakle sve to žele da nabave, to su ofanzivni sistemi, ali je očigledno da oni žele da ubrzaju taj proces. Znate, od zvaničnika iz KBS-a su stigle izjave da će proces transformacije KBS-a da bude završen nekoliko godina ranije. A bio je plan 28. 29. Da steknu pune operativne sposobnosti kao vojska. Onda su stigle izjave da će ubrzati taj proces nekoliko godina, a potom je usledila izjava komandanta KBS-a da će oni tri pešadijska puka koje su nosioci tih kosovske bezbednosne snaga dovršiti njihovo kompletno formiranje 2025. godine. Sa tri pešadijska puka vi praktično imate vojsku. Otprilike tri puka, čini mi se, ima i vojska BiH. Pa tako nekako. Vi kad imate ta tri pešadijska puka, plus imate planove za izgradnju vazduhoplovne komponente, imate naoružavanje, imate specijalnu antiterorističku jedinicu novo formirano, imate službu koja je ujedinjena sada, to je i ova obaveštena i bezbednosna, napravljena vojna obaveštena bezbednosna služba, imate specijalne jedinice, u okviru toga imate veoma dobro uređen poligon sa aerodromom Đakovicu, Babe Boksu i sve. Vi pokazujete zapravo nameru da taj proces intenzivirate i da ga uvedete u fazu kada biste mogli da izazovete neke sukobe ili da se sukobljavate sa nekim. Ali vidite, šta su oni uradili? Pored ovih izjava da će ubrzati taj proces, 2028. godine je bilo predviđeno uvođenje služenja obaveznog vojnog roka. Njihova procena je bila da bi tada imali regrutni potencijal od 180.000 ljudi. Predsednik Vučić je juče rekao da je njihov plan da imaju aktivnu rezervu 20.000 ljudi. Podigli su sa prvobitnih 5,5 stajaće i rezervu. Ali vidite, u ova tri zakona bilo je predviđeno 5.000. Jedan se odnosi na ministarstvo odbrane, a ovo drugo. Oni su podigli za 480. Međutim, u planu je najavili su da podignu još za 600, što znači da prelaze cifru od 6.000. Pored toga što će ove godine uvesti pilot program, dakle ne čekaju 28. nešto im se mnogo žuri, uvode pilot program služenja vojnog roka, još ne znaju da li će biti samo 3 meseca ili 2 puta po 3 meseca, leti i zimi. To znači da žele da obuče što je moguće više ljudi za kratko vreme. Zaboravlja se takođe u našoj javnosti da je donešena odluka od strane takozvane vlade u Prištini, da se odluka koja se odnosi na jačanje, kako kažu, patriotske svesti i služenja KBS-u. Na osnovu te odluke formirali su mobilne timove koji će po regionima, odnosno po opštinama, obučavati ljude za rukovanje naoružanjem, za izvoditi bojeva gađanja, dakle da ih osposobe, iako nisu ni na služenju vojnog roka, nisu ni u rezervnom sastavu, nisu ni pripadnici KBS-a, dakle što više ljudi da obuče, da pripreme za sukobe, za ratna dejstva. To nam odmah ukazuje na nameru da oni realizuju neke ciljeve nasilnim putem. Onda postavite pitanje, koje ciljeve? Šta će im džavelini, recimo, da se tuku sa albanskim tenkovima? Pa sigurno ne. Sa ono nešto malo tenkića što ima Severna Makedonija, možda ko bi krenuli opet u neke sukobe. Pa kako da se tuku s njima kad su oni u NATO i Albanija i Makedonija? Pa neće, to vam kažem, neće. Znači, protiv koga je upereno? Pa poslanik samoopredeljenja kaže otvoreno. Nabavili smo toliko raketa, kaže koliko otprilike Srbije ima tenkova. Pa to je jasna poruka, ali znate, kada se govori o balansu snaga, pričali smo pre emisije, imate Dejtonski sporazum, gde je regulisan odnos snaga Hrvatska, Bosna i Hercegovina, tadašnja Srbija. Tadašnja Srbija, 2:1, 5 glavnih tipova oružja. Tenkovi avioni, da. Na jedan, recimo, hrvatski avion, 2 naša, na hrvatski tenk, 1-2 naše vojske. Posle, kad je došlo do rasturanja Srbija, onda je ušla Crna Gora, znači Bosna i Hercegovina. Njima ostalo ono što je tamo ostalo. I onda imate onaj sporazum iz Firenze, to je regionalni sporazum, ili ajde, neki zovu subregionalni, neki podregionalni, nije bitno, ali imate onaj bečki dokument iz 2009. godine, ako se ne varam, koji reguliše upravo kontrolu naoružavanja i transfer oružja i sve. I tu su uspostavljene razne misije. Naša strana je preko 100 tih aktivnosti sprovela. E sad ja pitam, da li u tom
balansu snaga koji se uspostavlja na osnovu takvih dokumenta kao što je Bečki dokument iz 2009. godine, kao što je Dejtonski sporazum, da li se igde spominje ova formacija? Ne. Ako se ne spominje... Pa nije ni postojala. Pa ne, ali čekaj, ako se ne spominje, a nije uvedena u postojeći balans snaga, kako onda neko može da kaže da ne narušava balans snaga? Pa narušava, jer na delu naše teritorije, koju u tim dokumentima se ne tretira bez Kosova i Metohije, se stvara jedna formacija potpuno nova i to klasična vojna formacija. Dakle, i te kako se narušava balans snage? Vidite po naoružavanju te formacije, da ih oni pripremaju za sukob sa našim snagama. Kada bi moglo da dođe do tog sukoba? Da se brane od naših snaga ili da napadnu naše snage? Evo sad pitanje za vas. Ako bi se sada pripadnici KBS-a ne mogu da budu prisutni, kako oni kažu, u graničnom pojasu, odnosno to je pojas oko administrativne linije, to obezbeđuje KFOR i delimično prepušta to kosovskoj policijskoj službi. Sada se pojavljuju zahtevi, takozvani ministar odbrane Makedonci pre izvesnog vremena kaže da KFOR ne može da u potpunosti obezbedi, kako on kaže, granični pojas. Drugim rečima, treba da se dozvoli KBS-u da oni uđu na to. Ako oni, recimo, izađu na dole dolinom Bijenačke Morave, pa dođu na taj deo administrativne linije koji otvara put prema Preševu, Bujanovcu i ostalo. Šta mislite, da li mogu da izvedu neke subverzivne aktivnosti, da ponovo izazovu neku pobunu na jugu centralne Srbije? Pričamo o mogućnosti, ne govorim da je to tako, jer Albanci su dovoljno svesni sada da su jednom bili izigrani i ne verujem da bi se bilo ko njih upustio tako nešto. I da onda oni krenu kao podrška. Ko je bio podrška pobuni Albanaca i terorizmu i stvaranju ovo PMB na jugu centralne Srbije? Ko? Kosovski zaštitni korpus, jeste se sećate toga? Logistička baza. Znači, oni su vodili napadačke akcije tada. Ne samo sa teritorije Kosova i Metohije, nego su i prelazili. I u tome su, nažalost, učestvovali i pripadnici američkog kontingenta. U svemu tome. Dakle, oni mogu uvek da izvode i napadačke akcije, mogu da destabilizuju centralnu Srbiju. Sećate se ona tri policajca. Išli da beru pečurke, ma nemojte. Neće biti da su brali pečurke. Takve akcije su moguće. Ali ono što je interesantno, znate, ko je napravio program transformacije KBS-a? Evo sad ću vam reći. To se potpuno zaboravio u našoj javnosti. Institut za upravljanje bezbednošću. Napravili su sveobuhvatni plan tranzicije, transformacije KBS-a u vojsku Kosova. To je centar izvrsnosti američkog sekretarijata za odbranu u domenu izgradnje nacionalnih kapaciteta. Savet u obrazu ostaje. Znači, ministarstvo odbrane. Ali šta, imate sada njihovog ovog takozvanog ministra Makedoncija, koji kaže, a to je sada potvrdila portparolka njegova juče, čini mi se izjavom, da se oni sada od 22. nalaze u drugoj fazi realizacije ovog sveobuhvatnog plana transformacije, a da ta druga faza podrazumeva, pored ubrzanog nabavljanja novih sistema naoružanja, neplaniranog, vanrednog nabavljanja, da podrazumeva saradnju sa KFOR-om u raspoređivanju na teritoriji Kosova. E sad, nemušta izjava na prvi pogled, ali svima je jasno o čemu se radi. Raspoređivanje podrazumeva se sever. Dakle, njihov cilj sa KBS-om je završiti ovladavanje policijsko-vojnim snagama severom Kosova, u punom smislu reći da uspostave fizičku okupaciju, da izađu na administrativnu liniju. Sa ovim sistemima naoružanja onda oni imaju osnovicu da mogu da destabilizuju i s druge strane administrativne linije centralnu Srbiju. Dakle, situacija nije nimalo bezazlena. To ne znači da će se tako desiti, ali je ovo formacija koja ugrožava opstanak i bezbednost srpskog naroda. Dušane, zašto im se žuri? Jel da što pre uđu u NATO ili što u jednom trenutku ovaj KFOR i ovih 28 vojnika, 5000 otprilike iz 28 država, neće tamo sedeti 100 godina. Pa da obezbede vojsku koja bi mogla uslovno da zameni međunarodne snage. Popi malo vode. Da, dobro, voda doći. Pa ne žurim se koliko ja vidim, nego smo mi počeli da se obaveštavamo, pa na sve deluje da je vez za vešću. To se sistematski radi, kao što je već rečeno. Nemoj da zaboravimo dva mala detalja. Jedan se zove geostrategija i politika. Kosovske bezbednostne snage u krajnjoj liniji
ovo što se dešavalo 2022. i 2023. bila je u stvari borba za vojno-policijsku kontrolu severa Kosova. Je li kao preduslov za formiranje zajednice? Ja govorim šta je bilo, pusti zajednicu. To kad bude, neka slave oni koji to dobiju, ja u to ne verujem. Dobro, što su htjeli da stave sever? To je političko pitanje. Što su htjeli sever da stave pod kontrolu? Pa, o čemu je bila reč? Kada su Srbi dizali barikade, kada je civilna odbrana dolazila, kada je Kosovo slalo onolike policijske snage, o čemu uopšte bila reč onda u Banjskoj, se to dogodilo ili nije. Dakle, neki proces od skoro dve godine, Srbija je raznim sredstvima i propagandnim i realnim i dizanjem vojske i policije pokušavala da se suprotstavi i suprotstavljala se na svoj način. Dakle, šta je rezultat, vidjet ćemo, ja očekujem to krajem iduće godine, međunarodnu konferenciju o stabilizaciji mira na Zapadnom Balkanu. I ta će se rešiti glavno pitanje, ili se neće rešiti, ćemo upasti u neke lokalne oružane sukobe. Ali idimo sada na geostrategiju. Mi stalno zaboravljamo, kad si ti vojno neutralna zemlja, znači ti nisi ni jedno ni tamo, ti da bi bio održiv kao vojno neutralna, koliko ono Tito ima 450.000 vojnika Jugoslavija. Ti moraš da imaš ogromne sredstva, ogromnu međunarodnu podršku da bi to održao i očigledno je taj koncept vojne neutralnosti počeo da se doživljava kao anti-NATO u njihovom slučaju, a nisu zadovoljni ni Rusi, nisi do kraja i Kinezi. Kad je u pitanju sever Kosova, ne zaboravimo da je to deo koridora 8. Da je to zapravo kopnena veza između Jadranskog, Jonskog i Crnog mora, tri mora. I da su tu Amerikanci odavno rekli, tu Kinezi, Rusi ući neće. I to se realizovalo preko Albanije najpre i tako dalje. Dakle, cijela ta priča, samo ko tamo dolazi kao izvršilac poslova, Turska. U ekonomskom smislu Enke firma, Bechtel Enke, samo oni mogu da rade. A iza je američki kapital. Dakle, nema ničeg skrivenog. Ono što također nije skriveno, to je da se svet, Evropa, kada je počela vojna, kako se to kaže, intervencija ili agresija, kako ko to kaže, Rusije na Ukrajinu i ukrajinski rat, da je ona postala svesna značaja i ovog malog dela. Tad je nastala panika ne u Kosovu, nego u odnosima između Evrope i Amerike. Dakle, po meni, Amerika sad smatra da je to jedan od važnih, tako ja pretpostavljam, jedan od važnih onih, tako, jedna mala značkica koju treba tamo za predsjedničke izbore Bajdenu okačiti, napredovanje u, da kažemo, osposobljavanju Kosova da bude, kao se kaže, efikasni proizvod. Zaista pokušavam vrednostno da ne govorim. Kad to uključimo, po meni se sa postavljeno drugo pitanje. Za nas. Šta ćemo mi tu da radimo? Ovo do sada nije išlo. Nije išlo. Imamo rezultate. Povlačenje Srba iz institucija je dalo institucionalni vakum, bezbednostni vakum iz policije, niko to ne zna popuni. Dok ti sačekaš zajednicu srpskih opština, dok onaj tamo Finac i Švedski, odnosno Šveđanin iz Finske, napiše to. To, ljudi, nemoj da se lažemo, dijaloga nema. Postoji nešto, sam ja nazvao u ovoj kolumni Koseva, nametanje normalnosti. A kad ti meni namećeš ljubav na silu, to je silovanje. Tako da je činjenica da mi trenutno imamo jedan vrlo ozbiljan problem, percepciju. Kod srpskog, to meni interesuje, kod građana Srbije i Srba, percepciju ovoga što treba bude, svi kažu, napredak u normalizaciji. U stvari, ti imaš jednu percepciju da Kosovo to, naravno, gura tu priču. Moja politika, Kurti, reciprociteta, daje rezultate, pritiskamo bezbednost, mi smo pobednici. Ali, pazite, pravilo dobrog kompromisa, odnosno održivog, je da svaka strana može da navede šta je izgubila i šta je dobila. Srpska strana ne može da navede šta je dobila. Ne može. Iako je realno dobila, ali je stvorilo se... Ne traži se priznanje. Stvorilo se jedan narativ gde vi imate kod građana opštu zbunjenost, kod političara imate par izjava, pre svega
predsjednika Vučića i Petkovića, koji je vrlo onako pa pragmatičan način objašnjavaju šta se desilo s tablicama i ostalo, ali objektivno se širi taj osjećaj gubitka, čak i izdaje. To je bezbednostni moment u igri. Ako su u jednoj, onoj drugoj populaciji koju ne doživljaš kao partnera, nego moguće, pošto je vojno neutralno, mogućeg i protivnika, počinje da širi ta vrsta shvatanja neko događaja, mislim da je ovde krajnje vreme da zaista ovo uradi Ana Brnabić, ali ne da troše energiju, ovo što je najavila u Kosevu, portalu, da ne troše vreme na dijalog o normalizaciji, nego da potroše vreme na upravljanje kosovskom krizom. Kako ćemo mi izaći iz ove priče, su čim ćemo mi izaći pred Britance, i time završavam, koji je naš koncept naše bezbednosti i šta mi to hoćemo i možemo da uradimo na Kosovu i sa Srbima na Kosovu. Pošto si ti... Ne, pa nek Dule odgovori na pitanje koje je postavio. Ja ću na jesen. Da Dule odgovori. Ne, ne, ja ću na jesen. A čekaj, lako je postaviti. Lako je postaviti pitanje. Čekaj, Dule mnogo tema otvorio, zaboravići. Dve stvari hoću pojasniti. Ono što se postavio pitanje je zašto spremaju KBS i drugo oko vojne neutralnosti. Jel misliš da će KFOR biti 100 godina tamo? Vojna, naše shvatanje vojne neutralnosti, onako kako razvijamo našu poziciju vojne neutralnosti, ne znači izolaciju. Ne znači zatvaranje, pa ništa ne vidimo oko nas, autistični smo. Ne vidimo te regionalne sisteme bezbednosti, kolektivne sisteme bezbednosti, ne vidimo šta se dešava na geopolitičkom planu. Ne. Naša vojna neutralnost znači sledeće. Nećemo da budemo članica ni jednog bloka. Ali, slušajte, to je ovo zbog čega niko ne može Dule da kaže i niko ne govori, znate, da je to anti-NATO politika. Ćemo sarađivati sa svima sa kojima možemo da podignemo i sopstvenu bezbednost u kolektivnim aktivnostima. Zato imamo recimo sa NATO-om preko 150 aktivnosti na godišnjem nivou, sa ODKB-om, Organizacijom dogovora kolektivne bezbednosti, pre rata u Ukrajini, imali smo po 30, 40 i ostalo. Imamo na bilateralnom planu saradnju sa mnogim zemljama, imamo sa Nacionalnom gardom Sjedinjenih Američkih Država, veoma, veoma dobru saradnju, gde komandanti te Nacionalne garde kažu da je to primer saradnje kako treba da se razvija bilateralna saradnja na političkom, na ekonomskom planu. Dakle, prednjačujemo svemu tome. Zvaničnici NATO-a kažu da poštuju politiku vojne neutralnosti Srbije, ali i dalje snažno insistiraju na toj saradnji. Mi tu saradnju imamo. Znači, to nije politika koja će nas izolovati. Naprotiv, znamo mi da su tim kolektivnim sistemima bezbednosti, da li je regionalnim ili globalnim, podiže stepen jačanja bezbednosti svake članice. Kad imate kolektiv, kad imate nešto što je zajedničko, onda se jača i vaša bezbednost. Ali ključ je da mi sopstvenim snagama možemo da garantujemo našu bezbednost od izazova sa kojima se možemo suočiti. Kada gledate naša doktrinarna dokumenta, vi vidite da je tu navedeno da je mala opasnost od klasične vojne agresije neke od zemalja. Ali opet ne možete da isključite sve to, morate da budete spremni na to. Znate, ne možete kad se nešto desi, kažete, e sad mi treba toliko vojnika, sad mi treba toliko te, ne. Unapred se priprema, svaka vojska se u miru priprema za eventualni rat, računajući da nikada neće doći do rata. Drugo pitanje je ovo što si postavio, da li će KFOR ostati? 100 godina. Pa neće ostati, ali vidite, gde je problem? Kako NATO opravdava svoje prisustvo na Kosovo i Metohiji u pravnom smislu? Pa, Savet bezbednosti, rezolucija 1244. Tako što svoje snage stavlja pod mandat KFOR-a. KFOR. A KFOR je na osnovu rezolucije 1244. Ako bi na drugačiji način postupili, šta bi radile ove zemlje koje ne priznaju Kosovo u NATO, su ove četiri zemlje koje su članice NATO-a? Kako bi naši pravni osnov, s naše strane, ako bi se potpuno povukao KFOR, UNMIK i ostalo, a ne bude vraćena nama ta teritorija, pa pretpostavljam da bismo odmah išli na proglašenje okupacije, znate, ako nema, ako imate neke snage. Kako bi NATO mogao da opravda, ako nema KFOR-a, svoje dalje prisustvo na Kosovo? Zato što piše u 1244, jedinstvena komanda pod NATO-om. Recimo, dođe, ne piše komanda pod NATO-om. To su oni posle stavili KFOR pod komandu NATO-a. U 1244 se pominje NATO. Pa pominje se NATO, ali komanda KFOR-a mora da ide preko sistemu jedinih nacija. Da.
I Savjet bezbednosti taj koji određuje. Ovde se NATO nametnuo kao neko ko komanduje u principu kvorum i ovi... Dobro, ti si pričao o našoj vojnoj neutralnosti kako Zapad poštuje i NATO poštuje, je li tako? Mi poštujemo vašu nezovevanost u NATO, vi nećete u NATO i to. Ne, hteli bi oni da mi budemo. Hteli bi oni da budemo u NATO, mi smo rekli da nećemo. Mi imamo problem oko Kosova. I oni kažu poštujemo to što nećete i što hoćete samo da budete partneri. Da. I najviši oblik partnerstva koji može da ima zemlja koja nije članica preko IPA-pa imamo. E, ali, poštujemo i to što Kosovo hoće u NATO. I pravimo im vojsku. To nije zvaničan stav NATO-a. To je stav vodećih država NATO-a. Sad vidite... Je li u praksi to stav NATO-a? Pa u praksi, da li, pitajte ove četiri države članice NATO, da li? Pa do sad bi oni već bili u partnerstvu za mir kad ne bi bilo protivljenja bar ove četiri države. Znači, šta su uradili? Prvo se NATO se kao institucija, kao organizacija protivi transformaciji KBS-a u vojsku Kosova, zvanično. NATO kao organizacija. Ali pojedinačni članice Američke države, Velika Britanija, Turska i to, pa zato što znaju da je to nelegalna formacija. Ali ima tu i pripadnika OVK-a i tako dalje. Ne, ne, ne. Zato što ima u članstvu NATO-a... Pa ima, naravno, evo, komandanti su neki... Milorade, zato što u članstvu NATO-a ima zemalja koje ne priznaju Kosovo. Dobro, razumem. E sad, ali imate zemlje koje su napravile plan sveobuhvatne transformacije i transformišu ih u nešto sasvim drugo, u klasičnu vojnu organizaciju. I sad, dihotomija, što kaže, tako, NATO kao institucija, on se baš formalno protivi, a onda imate vodeće članice NATO-a koje svim silama nastoje da stvore tu formaciju koja nije u skladu sa rezolucijom 1244. NATO poštuje rezoluciju 1244 zbog KFOR-a, da bi svoje trupe morao u pravnom smislu da zadrži pod okriljem KFOR-a, jer bi se otvorilo pitanje po kom osnovu ćete tu biti i da li bi se sve članice složile sa tim. Dakle, ove četiri zemlje forsiraju tu priču, ne samo te četiri i druge koje su priznale Kosovo i sa njima uspostavljaju razne pravne aranžmane na ovom bilateralnom planu. Kako su Amerikanci našli pravni osnov za saradnju sa takozvanim Kosovom na stvaranju vojske Kosova? Kažete, priznali su. Pa jesu. Ali znate, tu su potrebna mnoga druga dokumenta. Da li znate za sporazum FMS? E, to je sporazum koji je Priština uspela da napravi sa Sjedinjenim Američkim Državama, koji je jako bitan. Dobro, ali to... Ali prvo su ih priznali, pa su napravili taj sporazum. Čekaj da čujemo o čemu je razgovor. Pa naravno, pa dobro, šta je, kakve to sad veze ima? Šta hoćeš da kažeš? Pa nisu mogli da naprave taj sporazum, ako se međusobno... Pa sve ide redosledom svojim. Da, priznosti ih i onda im praviš vojsko da zaokruži državnost i imaš na bilateralnom planu, imaš opravdanje, imaš pokriće, evo ja sam ih priznao. To što je suprotno rezoluciji 1244, baš me briga, sam ih priznao, baš upravo suprotno toj rezoluciji. FMS sporazum omogućava Prištini da vrši direktne kupovine oružja od proizvođača, to retko koja zemlja može, u Americi. Ili da oružje nabavlja preko Ministarstva odbrane američkog. Direktno da nabavlja od njih, to se tretiraju kao inostrane kupovine. Zatim pogledajte recimo drugi sporazum. Imate sporazum o bezbednosnoj zaštiti poverljivih informacija sa imaju ga sa američkim državama i sa Velikom Britanijom. To vam ukazuje na obaveštenu saradnju. Ovde su je legalizovali da bi mogli da im daju obaveštene podatke. Koje će im davati podatke? O organizovanom kriminalu, o terorizmu. Možda i neće. Ali će im dati podatke o našim snagama bezbednosti, o rasporedu naših snaga uz administrativnu liniju, o raspoloženju srpskog naroda koje proveravaju i ostalo. Dakle, stvaraju pravni osnov da mogu da se rađuju. Ili imate fiskalni akt. Pogledajte ovo. Sad su ih, jeste videli vest, vratili su ih ponovo u vežbu u Branilac Evrope. Prošle godine su kao sankcionisali ih, a sada ih vraćaju da naredne godine budu domaćine. Su bili spremani 1300 vojnika. E sad, imali su sad ću samo da nađem, imali ste učešće KBS-a koje je bilo tada, uputstvo, znači, izbacili su ih 2023. godine, sada fiskalni akt nacionalne odbrane za 2024. američki fiskalni akt, predviđa učešće pripadnika KBS-a u svim vežbama i obukama koje organizuju Sjedinjene Američke Države, da li u Americi ili recimo u bazama u Nemačkoj, bilo gde, i to
da će finansijski KBS biti obeštećen od strane američkog budžeta. Da će oni plaćati to. A to se radi van očiju javnosti ili... Pa nije van očiju javnosti, nego van očiju naših javnosti, ili mi mnogo baš i ne pratimo te detalje. A te detalje su bitnije, stvaraju pravni osnov. Njihov pravni osnov da mogu da rade sve to sa KBS-om. Iako je to suprotno rezoluciji 12.44. Da, ali ako je to suprotno 12.44, što mi nismo rekli Savetu bezbednosti, pošto ste vi donijeli rezoluciju 12.44, znaš kako... Govori se, bre, Zoran, to stalno kad idu naši, pa mi imamo mogućnosti da nametemo to. Oni kažu da su priznali Kosovo na osnovu 12.44. Ne, mahina. Pa na osnovu mišljenja Međunarodnog suda pravde. Pa to je nešto drugo. I taj Međunarodni sud pravde se zasnio... Govori na pitanje šta bi ti, pošto on kaže neće on sada da savjetuje, iako je on vladajuća većina, šta bi ti, kad je sve tako kako Milovan kaže? Pa ne bio ništa, da sam nešto, ja bi sedio u parlamentu, ne bi on sedio da sam ja hteo nešto da radim u parlamentu ili u vladi. Ja samo znam da je vlada s pravom, u najtežem momentu za nju, par dana posle Banjske, i predsednik doneli javni i zaključak i obavestili da jednostavno očekuju od KFOR-a da bude garant bezbednosti na severu Kosova. Dakle, što s toga tiče, saradnja Srbije i sa KFOR-om i sa NATO-om postoji, to nema spora. Ja ne vidim da postoji neki drugi blok. Pa sad ne znam kako je vojna neutralnost i izbor između blokova. To je jedna vrsta, kod nas, ja mislim, opredeljenja za multivektorsku politiku koju ja lično respektujem. Misliš i Kosovo i Evropa? Da, ali nije međublokovska. To je doba Tita bilo. Ali hoće ovo da kažem, ja volim tu doba Tita. Priča o vojnom aspektu te politike. Da, vojno. Ali je činjenica. Činjenica da, evo, kako nas Kamerun vidi. Jedno što mi sebe vidimo. Ali kako nas, na primjer, Britanija vidi, ili sve one priče, mali Putin, mala Rusija, to je daje rezultate političke. Mnoge vlade staju. U međuvremenu, ako pogledamo širi kontekst, jedna Švedska, jedna Finska pristupile NATO-u. To je ono drmanje koje se dešava. Ja ne kažem to najbolje rešenje. Ali u ovoj situaciji upravo ta odluka vlade, evo da ja nešto lepo kažem za vladu, da se prenosi odgovornost kad već nemamo Srbi u institucijama i nisu dovoljni Srbi u institucijama, čak i da su bili ti policajci, ovaj je jedino za sada moment koji mi imamo i vrlo važan za nastavak onome što ja kažem šta bi trebalo raditi. Za KFOR govoriš, to. KFOR, da. Ali komandant KFOR-a preključe Tanjugu da i ponavlja intervju po 15. put i ranije su ponavljali. Mi smo treći prsten bezbednosti. Prvi je kosovska policija, drugi je Eulex. Tek kad bi oni zakazali, mi stupamo na scenu. Čekaj, i pored svega toga, šta je bilo tu, Mitrovic je opet pustio. Pa hapšenje, hapšenje, kakve veze ima? Pa, ima bre, ima veze. Pa dobro, nemaš predstavu šta se desilo u Mitrovici. I mi sad kažemo, ne slažemo se ja sa tri... Ja pitam one koji znaju. Ne slažemo se sa tri prstena. Reci, molim te, šta čekaj, se desilo. Hoćemo samo da KFOR bude taj. Može vojska da... Onda, i kako možemo da ih nateramo na to? Zna se ko donosi odluke. Ali nama je bitno da bezbednost Srbima garantuje KFOR. Jer on ima respektabilne snage i on može to da uradi, ima politički uticaj preko NATO-a, naravno, na Prištinu, ali KFOR je taj koji je tu na osnovu rezolucije 1244. I mi zato insistiramo na tome. KFOR jednako rezolucije 1244. A dobro, i kosovska policija valjda ima veze sa 1244? Pa nema. Pa koja policija bi postojala? Pa kako ste je našli? Pa kako je naša policija povukla po komunalskom sporazumu? Gde piše da treba da postoji? Pa kako možda postoji teritorija bez policije? Pa tu je bio umnik, umnik imao se sveća. Pa čekajte, ma ne, postepeno su oni pokušavali da izvrše reviziju rezolucije, nasilno, jednostrano. Koliko god smo se mi suprostavljali tome, oni su terali po svome, mi nismo imali silu da ih nateramo. Piše u rezoluciji da mora da se prenosi vlast u jedinim nacijama. Ti tumačeš rezoluciju 1244 kako ti odgovara. Ma nije predviđeno nigde postojanje kosovske policijske službe. Pa gde je umnik policija, gde su umnik sudije? Pa o tome ti pričam. Znači, postepeno, kada je prihvaćena od strane Beograda, od tadašnje vlasti Borisa Tadića, ona rekonfiguracija umnika, sećate se? Umnik je marginalizovan, praktično izbačen iz igre i postavljen tu kao neka vrsta nadgledne misije, nešto beznačajne, ali je postojala umnik policija. Dakle, nije bio potreban KPS. Ali to je bilo pre proglašenja nezavisnosti. Ma nema veze dalje. To je bilo kad je bio protektorat.
To su dva odvojena procesa. Jedan proces je rezolucija 1244 koja je za nas važeća, koja govori o tome da će se konačni status rešiti kao široka autonomija unutar tadašnje SRJ. Drugi proces koji je suprotan rezoluciji, koji je na najbrutalniji način krši, i to je jednostrano ponašanje, nametanje silom, nekako jeste samoproglašena nezavisnost Kosova. Da li mi to možemo da zaustavimo, da sprečimo? Pa teško, teško da možemo, ali moramo da vidimo kako možemo da umanjimo tu štetu. Dakle, to su dva odvojena procesa koje su suprotstavljena jedan protiv drugog su. Rezolucija 1244 i jednostavno proglašenje nezavisnosti. Kad pominješ ovu policiju, ali kad pominješ policiju, jel zaboravljaš da u šest opština sa srpskom većinom danas deluje kosovska policija u kojoj su Srbi? U Štrpcu su 70% policajaca. Će Srbi da idu i u KSB. A ti hoćeš da Albanci u Štrpcu gde živi 70% Srbi? Ja samo pitam Drecuna. Vidi, jedan primjer da ti kažem, da ne razlačimo sada tu temu, vidim, hoćete i Račak, hoću vam pročitam. Naravno da hoćemo Račak. Ali vidi, imate jedan slučaj. Kako će biti obeležen? Kad je bilo, kad su bili... Možda dođe opet Volker, a Jeniću. Kad su bili oni protesti na severu, imali ste situaciju, to su mi naši policajci koji su bili u KPS-u rekli, koji su bili tu tada, ovi su slali, pored tih patrola naši policajci srpske nacionalnosti u KPS-u na severu, oni su slali od ozdu patrole sa juga. Te patrole su maltretirale te naše policajce. Bili su kao neka vrsta nadzora. I onda su im govorili, aj zaustavi ovog, aj maltretiraj ga, ajde ga malo čušni kao udari, aj me oduzmi. Jeste, to je bilo. Ovi nisu mogli da izdrže taj teror. Drugo, sve su radili mimo srpski policajac u KPS-u, mimo regionalnog komandira su radili. Sve akcije koje su izvodili posebno u specijalnim jedinicama, oni su morali da traže odobrenje od tog regionalnog komandira. Sve su mimo njega radili. Tako da je ta policija bila, Srbi u kosovskoj policijskoj službi, bili su potpuno marginalni. Na severu. Da, i gurnuti u stranu. Ovi su sve radili mimo njih, kao da nisu postojali. Ali u ovih šest opština rade srpski policajci u KPS-u. Pa to je malo, pa malo je drugačija situacija, da, rade, ali ovdje gore nisu, ali vidi, ovdje gore je maja u većini, ko komanduje, komandni lanac je bitan, dođe ti jedan njihov komandant, oficir i može napraviti Rusve da to dalje sposobe. A komandant policije Štrpca je Srbin. Napustiti kosovsku policijsku službu, znači kosovska policijska služba jednostavno ne pruža odgovarajuću zaštitu Srbima na Kosovu i Metohiji, ali je bolje imati srpske policajce u tome nego ih nemati. Ali ti govorim o tome, po rezoluciji 1244 ne sme da postoji nikakva kosovska policijska služba, postojala je umnik policija. Nakon jednostranog proglašenja nezavisnosti, ovo što smo rekli, ova šema i pre toga kad su oni transformisali OVK, a to je urađeno suprotno rezoluciji 1244, mi to nismo mogli da zaustavimo. Pošto nam se bliži kraj, hoćemo da vas pitam, evo, pitao sam Janjića. Janjiću, jel misliš o Račku? Čovek mi ne da ništa da pita. Ja krenem da pitam, on kaže Janjiću. On je tako naučen u nekom stranom centru. Da ti upada u reč. U nekom stranom centru. Medijska akademija se nosila. Oće li sutra biti mira? Ne, učio je na drugom mestu. Oće li sutra biti mira na Kosovu? Pa to, razvolite. Oće li biti mira na Kosovu i šta je bilo na sutrašnji dan pre, odnosno 99. godine? Moramo to pomenuti. Da, da. To će na kraju. Ovdje moram samo da kažem da zaista KFOR je treći, kako govorite, okvir. To je vojska. Ja govorim o vojno-policijskoj kontroli. Policijska kontrola, da li je to KPS, da li specijalne jedinice, da li žandarmerija, koju se trenutno Eulex glumi da ima italijanska, jeste u rukama bila Evropske unije Eulexa, oni su preneli na kosovske vlasti. I to je ključna, samo da moram, Račak je jedna rečenica, vidi, to je ključna, neću reći greška, zaista za ozbiljne analize, ali greh jeste Tadića i te ekipe, da su oni dozvolili da EU sam sebe redefiniše iz garanta ekonomije i privatizacije, pare su nestale. Para nema i ne razgovara se o parama. I drugo, da oni preuzmu Eulex, da bi sada, zašto ovo govorim, nemojte da idete na zajednicu srpskih opština, Petkoviću i kako god se zoveš,
ako tebi treba 3 godine, a to nadzire Evropska unija. To ili je telo samouprave Srba, ili zaboravite. Dakle, da li će sutra biti mira, a hoće, Račak su svi zaboravili i svi mi koji ga znamo pamtimo i za mene nije bilo spora. Ja samo mogu da citiram iz knjige Madeleine Albright, Lady Secretary, kada ona kaže da u jednom pozorištu, ona sedi sa Ivanovom, zove je naš čovek, to je ovaj koji dolazi, i saopštava nam da su naši momci, to su OVK momci, masakrirani u Račku i da je sad moment, ona govori to, sad je moment da nateram predsjednika Clintona da naredi vojnu intervenciju protiv Miloševića. Tako je. I ona prva zove Tony Blaira. Dakle, Račak je bio okidač, kako je režiran, šta je bilo, da ne ulazimo u to, koji je iskorišćen da se taj proces, posle 9-10, ne znam koliko rezolucija, non-fly zona, dovede do, i on je početak vojne operacije NATO-a protiv SRJ-a. I tu ja nemam nikakve dileme. Tvoje mišljenje o Račku, izveštavao si, znam, radio si za RTS. Molim te kratko. Uvodna reč pokojnog Slobodana Miloševića u Haškom tribunalu, gde je Račak jedan od stubova optužnice protiv njega za događaj na Kosovu i Metohiji, citira ono što sam ja objavio u knjizi Drugi kosovski boj, gde je prvi put detaljno objašnjeno kako je tekla sama akcija. Kažem. Neću sada da objašnjam. Znači, nakon toga i nakon još neke stvari, izbacili su iz optužnice Račak. Samim tim, više ne treba ništa da se komentariše. Ako je nešto što je temeljni stup... Ne, izbačeno je iz optužnice Račak. To je činjenica da... Kao i Velika Srbija. Da nisu imali dokaze, da ne mogu da dokažu. Ili je to temeljni stup trebao da bude optužnica. Ovi su u sudu uvidli i rekli, nemojte da gubite vreme sve slučajeve da dokazujete, jer su uvidli da su dokaze tanki, da ih nema. E sad, hoću da vam citiram Helenu Rante. Dakle, ona kašenje onog izveštaja obrazložila je na sledeći način. Citiram, Nemačko ministarstvo inostranih poslova je preuzelo odgovornost za to. Na drugom mestu izjavljuje, bilo je pritisaka sa različitih strana. U načelu sam za vreme svog boravka u Račku instrukcije dobijala od Nemačkog ministarstva inostranih poslova. Ambasador Kristijan Paulus me neposredno pred konferenciju instruisao. Cela ta situacija je bila veoma delikatna. Možda ću jednog dana moći otvoreno da govorim o tome šta je bilo u Račku, sada to nije moguće. Kasnije je izjavila da su je pretili smrću. Evo kaže ovako, javno kaže, prećeno je smrću oko kaže istinu. Pretili su i pojedini zapadni političari jer su, kako je početkom 2004. izjavila, neke vlade bile zainteresovane za verziju događaja u Račku prema kojoj je bila odgovorna samo srpska strana. I još jedan citat. Dr. Nikola Moravčević, univerzitetski profesor u Čikagu, koji je bio veoma dobro povezan sa Butrosom Galijem, tadašnjim generalnim sekretarom, je dobio dozvolu da pristupi arhivu Saveta bezbednosti. I otkrio je šokantne podatke i dokumentaciju koja dokazuje da je u sekretarijatu Saveta bezbednosti postojao tim koji je izveštajima iz Bosne i sa Kosova dopisivao srpske zločine, a ublažavao ili sasvim prikrivao one koje je činila druga strana. Doktor Moračović je otkrio da u tim dokumentima za istragu navodnog masakra albanskih civila uočio je na poginulima delove odeće, veš i čizme s oznakama austrijske vojske, ali su poginuli Albanci u Ujedinjenim nacijama predstavljeni kao civili i žrtve srpskog masakra. Dakle, dođe izveštaj sa terena i Ujedinjene nacije i tamo postoji tim koji prekraja istinu. A onda vi kažete, ali čekajte, Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju je formiran od strane Ujedinjenih nacija. Pa da li, pogledajte ko je falsifikovao izveštaj. Isto imamo podmetačenu jednu rezoluciju 1244, ali drugom priliku. Ne, dobro. Tako je, pošto u svakom imamo slučaju, manje od minut. Ne, imamo, gotovo je. Gotovo je, završao. Hvala vam na gostovanju.